Ovih dana nije samo zdravlje građana izloženo riziku, već je to i rizik za naš politički i bezbednosni sistem. Iz tog razloga ne možemo dozvoliti da se naš fokus odmakne sa njih. Zbog toga je rad naših prijatelja i kolega iz BCBP-a presudan. Tokom godina stvorili su rezultate koji iznova i iznova pokazuju da ćemo samo posvećenim nivou demokratije i transparentnosti biti sigurnije društvo. Beogradski centar za bezbednostnu politiku takođe je prva organizacija koja je podigla svest o potrebi takozvanog pribe izveštaja o Srbiji. Taj izveštaj bi identifikovao sve probleme sa vladavinom prava u našoj zemlji. Nedavno smo videli da se njihovo zalaganje, ali i zalaganje drugih organizacija, isplatilo. Moramo se držati zajedno i podržavati ovu inicijativu do samog kraja. Više nego ikad važno je da pozitivno razmišljamo i da što više govorimo o hrabrim istraživačima koji rade u BCBP-u. Portal European Western Balkans ne odustaje od promovisanja vašeg rada, zato nastavite da nam dajete više posla.